A bilo dobro sinoć, jel da? Mislim, ja se izvinjavam ako si malo prosuo, previše bio se baš pijan, ali... Ne, ne. Bilo je baš dobro. Mora biti javno. Želo mi se za neke lukuše? Molim. Odlično! Kašno. Ja te obožavam. Da nemaš jedan cigar slučaj. Sao sekundu. Lagano, lagano.